DKC-5092 i sva grupe 440, izuzetno adaptibilan hibrid, postiže dobre rezultate u stresnim uslovima, a u optimalnim i boljim uslovima proizvodnje spreman je za vrhunske prinose. DKC-5092 ima fiks tip klipa, snažan koren i stabljika, uspešno čuvaju biljku od početka vegetacije pa sve do žetve. Rano cvetanje povećava procenat od plodnje, a uz brzo otpuštanje vlage ovaj Fieldshield hibrid ima odličan potencijal za visoke prinose. DKC-5092 se ne preporučuje za ranu setvu. Zvezda DKC portfolija i hibrid koji je zauzeo najviše prvih mesta u našim ogledima. DKC-5092 postiže najbolje rezultate pri većim gustinama.